Evo, recimo... Šestice, da. Tako je, šestice. Preksutra idemo u Poreč na Kup Hrvatske, idemo braniti titulu. E, kad smo kod toga, to samo mogu. Znači, pozdrav našim purgerima. Pozdrav našim purgerima. Ali Kup je u Splitu, Hajdukovi ovaj, jel? Tako da, evo, znači... Kup je naš. Tako da, Kup je naš. Prošle godine je Split osvoja protiv Purgera trofej, zasluženo, jako zasluženo, tako da Kup je naš. Sjajno. Neka tu stoji, neka Purgeri gledaju. Nazad ga neće dobiti, mogu ga vidjeti ovako, pa da ima... Malo intimidacije. Da, da ima malo neku snimku. Znači, sad je revanš, taman ovaj vikend je revanš, znači finale kupa... U... Znači, oni dolaze uzaludno. Ma dolaze bez veze, ali bliže njima Poreč nego nama, tako da lakše će im. Da, da. Lakše će se bi vratiti kući bez pehara, a ovaj vikend branimo titulu proti Zagreba. Dobro, pozdrav našim kolegama iz Zagreba. Pozdrav vama, sve najbolje, ja sam siguran da to ostaje doma. Ostaje doma. Ostaje doma. Kaj Hajdukov, ostaje doma. Doma. Tako je.